Pa, eto da se i predstavim, ja sam Ivanka Vukić, profesor književnosti, radila sam u više republika i manje više stigla sam i ovde u Lazarevac. Sa zadovoljstvom sam radila u mašinskoj školi sa tečuljom i sa odraslima. I mislim da sam ostavila nekog traga na svojim učenicima, jer evo sada u ovoj sali ja srećem svoje đake. Milo mi je što se i oni interesuju za književnost, milo mi je što čitaju, milo mi je što stvaraju i stvaraju sigurno ono što je lepo iz duše i srca, kao što sam želela da stvaraju i da se time bave. A za sad, ja kažem, moja starost više mi ne dozvoljava da se aktivno baš ovako više bavim književnošću, osim toga što nikad neću napustiti pisanje, uvek pišem, čak i u ovim godinama nalazim teme koje su i aktuelne i koje mi apsolutno leže, tako da mislim da ću možda doživeti da još jednu knjigu izdam, pored toga što sam izdala nekoliko, i pesama i proze. Volim pre svega poeziju, a prozu pišem zato što želim da kažem nešto što je značajno, dobro i važno. Ali proza se malo više odnosi na dečji svet, na mlade, na one koje tek stupaju u život. A pošto sam profesor, ja uvek sa nekom poukom da pišem. Pa za sada mislim da ću ovo što sam započela da pišem uspeti da dovršim, a to je za odrasle. Da biste poslali neku poruku omladini? Kako da ne? Ja želim da ta omladina što više usvaja kulturu, da piše i naročito da čita. Naročito da uči strane jezike i da čita. Mi smo mala zemlja, mi smo zatvoreni prosto ljusko od jajeta. Mi ne znamo šta nam se u svetu zbiva, a jedan svetski jezik treba kulturan čovjek da zna. Treba da zna da bi mogao da otvori vrata i prozore širom u svet, da sazna šta drugi misle, oni koji odlučuju našim sudbinama. I želela bi da to shvate sasvim svim ozbiljno, jer bez znanja još jednog jezika ova mala zemljica ne može da opstaje, da komunicira sa svetom. A mladi će biti upućeni na sve strane da komuniciraju, jer moraju, i da se bave time sasvim ozbiljno. To bih poručila mladima. Volim što se i oni interesuju, puna je ova sala bila. I pošto je puna sala bila, znači da ima interesovanja i da će biti mladih koji pišu. Hvala. Da biste vi, gospodine, nešto rekli iz vašeg ugla? Evo, pre svega, ja sam veoma zadovoljan što sam dočekao 50 godina književnog kluba Dimitrije Trucović. Inače, mogu da kažem da kao osnivač i urednik gimnazijalca iz 1971. smo objavljivali pesme nekih od ovih autora. Možda je to bila neka mala preteča, jedan impuls da ti ljudi nastave da rade punom parom. Sa nama je isto ovdje još jedan kolega koji je učestvovao u izgradnji gimnazijalca, a mislim da je ovo večeras bio pravi susret mladih stvaralaca i ljudi koji traju, koji već godinama pišu u ovom kraju, pišu u rudarskom hlebu, i nadam se da će ovo trajati dok je jednostavno ovde naraštaja koji znaju da pišu. Ja sam nekada pisao nešto, ali to je bila osnovna škola i gimnazija, prešao sam posle na druge oblasti, tako da sam malo tu stranu umetnosti zapostavio. Zato sam večeras uživao slučajući moje drugare, prijatelje i predsjednika kluba koji je, moram da naglasim, moj preočak. Daj molim te govori o kome, ovog velog. Pa se to redko ko izvozi, pogotovo ne može. Kako vama ovo na kraju izgleda? Pa ovo je bilo vrlo uspešno i lepo organizovano i jako smo bili zadovoljni sa orkestrom koji je potpomogao ovu našu manifestaciju. Inače, to su ljudi koji su maltene sa nama uvek u saradnji i mi smo njima zahvalni. I čak ćemo napraviti jednom negde u nekoj kafanici, tako malo čitamo pesme, oni da sviraju i da to bude neku večerinku. I eto, tako mislim, baš smo... Šta biste poslali kao poruku mladim generacijama?
Pa, poruku mladima. Koju god poruku da im pošaljem, oni to neće slušati. Mladi, slušajte svoje babe i dede. Hvala. Kad biste bili ljubavni da vi iz vašeg ugla kažete, viđenje ove predstave 50 godina je vrlo ozbiljan rad koji je uložen ovde, energija, ljubav, iskustvo, znanje. Izvolite. Dubravka Ludvijević, radim u biblioteci već 18 godina, tako da jako blisko sarađujemo sa književnim klubom jer su oni imaju sastanka u našim prostorijama. Zato, pošto sam ja nedavno upisala grafički dizajn i trebala da izradim sad ovaj portfolio diplomski, rešila sam da im kao deo svog diplomskog rada poklonim logo, plakat i pozivnicu. Radila je tako sam dala svoj mali doprinos jednom velikom jubileju, a smatram lično da je važno da u jednom gradu postoji nešto kao što je književni klub, znači mesto gde kreativni ljudi mogu da se nađu i ne samo da se nađu, nego da razmenjuju te svoje divne stihove koje pišu i na neki način nađu potvrdu onoga što rade. Znači, dobio potvrdu za ono što radi. Jer, kada pišeš sam kući, nije isto kao kad pročitaš svoju pesmu i pustiš je sve, ti dobiješ potvrdu od kolega pisaca da je to nešto što pišeš zaista dobro i vredno i tako dobiješ elan da pišeš još, da pišeš još bolje, da se unaprediš. I to ovako rezultuje ovim brojnim knjigama koje književni klub objavljuje redovno. A mi smo tu kao biblioteka da ih u tome podržimo. Ja bih mogao, gospodine, vas kao nosioca ove manifestacije da nam iz vašeg ugla dati mišljenje i viđenje. Pa, pazite, ja mogu da kažem svaku pohvalu i drago mi je da ovo postoji i žao mi je što nije masovnije. Ovo je, recimo, moglo da napuni salu Doma kulture sa opravdanjem jednim i meni je drago što mogu da učestvujem sa grupom muzičara koji su jako kvalitetni školovani muzičari i uvek kada budem mogao odazvaću se i svojim skromnim doprinosom ću pokušati da dam učešće i doprinos ovoj manifestaciji. Hoćemo da završimo sa pesmom ovu celu priču? Hoćemo da završimo, gospodin, on je izrazio želju, a momci su mladi, ne znaju, pošto ja iz starije garde. Kaži zašto me ostavi. Sad čekaj, samo nešto ću ti kažem. Vi stojite, sedite na njega. Čuš, vi stojite, sedite na njega. Ako ja fantastično tu pesmu peva, pa da sa njom zajedno. Zato sam putao. Baš. Nisam znao, ali čuo sam da on nije znao, ali hteo sam da ti ispunim. Sad ćemo preći malo tamo na ovu delu gde se... Ja sam hteo tebi da...